Dobro jutro, drugovi i drugarice. Livija na liniji. Evo, posle kraćeg vremena da vam se javim. Sad sam vodila Vanesu u školu, negde 8:15. I došla sam kući, kuvam kafu. I hladno je. Znači, od početka nedelje, evo danas je petak, hladno, hladno, hladno. Kiša grmi, seva, led. Znači, haos, haos od vremena je. Čak nam je i grejanje počelo raditi pre 2 dana. I eto, ništa posebno. Posle idem da radim. Ostatak dana, pojma nemam kako će biti isplaniran. Deca idu još do sledećeg petka u školu i onda ferije počinje. Ako ovako bude ferije, ovako vreme, znači to će biti katastrofa. Da sipam vodu. To će biti katastrofa za decu. Aj, za nas manje više, ali za decu baš ono bez veze, niti na kupanje. Ono što smo imali par dana lepog vremena, aj, nedelju dana lepog vremena, to smo iskoristili za bazen. I sad smo samo unutra. Evo, ako kaficu sam popila. Ovo će biti kratki video, to će se nadovezati sa onim prethodnim i sa onom prethodnom informacijom koju sam ostavila na Facebooku. Na Facebooku sam stavila da sam zvala graničnu policiju, šta su mi rekli. To je bilo pre 3-4 dana, otprilike. To je bilo utorak, lažem, utorak je bilo kad sam zvala policiju, graničnu u Srbiji, da mi daju informaciju zbog prelaska. Znači, zvala sam utorak, rekli su mi da Švajcarci koji su vakcinisani ne prihvata se u Srbiji ta vakcina, nego se mora test raditi, šta ja znam. Da bi ja juče sam ponovo nazvala istu graničnu policiju, samo je bila žena sada, i rekla, znači pitala sam lepo ono što sam prvog pitala, to sam pitala i nju, da bi mi ona rekla ko je vama tu glupost ispričao. Ja sam rekla, pa vaš kolega, ne znam kako se zove, se nije predstavio, bio je muško. Da bi mi ona na to sve rekla, Švajcarci koji su vakcinisani trebaju samo da imaju potvrdu da su vakcinisani, a ja, pošto imam srpski pasoš i švajcarski, mogu bez problema da uđem. Međutim, ja sam rekla da je meni srpski pasoš prošle godine istekao, ona je rekla nema to nikakvog problema, mogu slobodno da uđem. E sad, kome ja da verujem uopšte? Znači, zovem osobe koji mi iz prve ruke mogu dati tačnu informaciju. Znači, stvarno, idemo 1300-1400 km i da ja sad dođem na granicu i da oni mene vrate na sve da vrate nazad. Znači, toga se ja bojim. Ne bojim se ja ni puta, ni testa raditi, ni ne znam ni ja šta, nego ja se bojim da ću ja stići na granicu i da će oni mene vratiti nazad, ako ja nešto nemam. Znači, on je rekao da ne prihvataju, da svi moramo imati test. Ona mi je rekla da ne moramo da radimo test, da iako mi je istekao pasoš, mogu da pređem granicu. Muž treba samo da ima tu potvrdu da se vakcinisao. Znači, ljudi, ja uopšte nemam pojma kome ja da verujem. Znači, ja zovem nekoga ko je nadležan, ko može da mi da informacije iz prve ruke, ja dobijam dve različite priče. Kad god nekog pitam, svi putuju na neki rizik, neko pravi test, neko ne pravi test, neko prođe samo tako. Znači, kažem, nije mi problem ni test da radim, ni ništa, problem je da ja stignem na granicu i da oni nas vrate. I to sa malim detetom, to mi uopšte neće, mislim, glupo mi je, mislim, nemam pojma. Ne znam šta da radim. Išla bi kući, jel? Što je sasvim normalno i logično. Ja sad ne znam šta da radim. Razmišljala sam još, mi smo išli, isto da smo putovali sa autobusom, znači iz Ciriha kreće autobus i
do Subotice na granici, mi izađemo, moji nas čekaju tamo i onda do Sombora ne treba nam puno. E, jedino tog čoveka još da nazovem, pa da ga pitam, on bi trebao isto da zna najbolje, šta sve treba. I mislim da ću ja to da uradim. Mislim da ću ga čak i sad nazvat, pa ću još i u video ispričat šta mi je on rekao. Tako da, mi idemo 30. na godišnji počinje, kraj ovog meseca. Tako da, eto, još ima fore, možda će se još nešto promenuti, možda će još nešto tačno saznat, ali ovo je sad ta informacija koju sam ja dobila, dve različite priče, ne znam kome da verujem, ne znam da li i drugi imaju takvih problema, da li i drugi se boje da će stići na granicu i da će ih vratiti, da nešto neće imati, ili samo ja se bojim. Pojma nemam. A sad ću ja da nazovem ovog vozača pa ću da vam javim. Evo ljudi, morala sam još jednu kafu da skuvam, vidite u jakni sam, hladno je napolju. Ovako, prvo sam nazvala apoteku da vidim da li za put je dovoljan i za apoteke test, da bi mi ona rekla za svaku zemlju je različito, tako da otpada. I onda sam se ja dosetila pa sam nazvala tog vozača koji mi je rekao da meni, pošto imam srpski pasoš, lična karta još nije istekla, to sam proverila, samo pasoš, da mogu da uđem bez problema, bez testa. Muž može da prođe granicu, ali u Srbiji mora da napravi test, ili će u Švajcarskoj da napravi test, pa onda bez problema. A za nazad je rekao da nam za sada ne treba nikakav test i ništa. Tako da, nisam rezervisala kartu, rekla sam da ću sačekati još malo, da vidim kako će situacija da se odvija, nedelj dana pred put, pa ako bude sve ok kao evo što je sad, onda ću da rezervišem kartu i onda idemo za Srbiju. Tako, društvo, ovo mi je sada informacija kakvu ja imam iz prve ruke, pa eto za... Nadam se da će tako i ostati, onda eto da možemo ići kući, kući, kući. Happy sam, nadam se da će tako i ostati, da se neće ništa promeniti, da se situacija neće pogoršati ili nešto. Tako da, društvo, hvala što ste gledali ovaj video. Ako želite, subscribe, zapratite nas, lajkujte i čujemo se koji drugi dan. Bye bye!